Ovo nam je sada treća panel diskusija i danas ćemo u ovoj panel diskusiji pričati, ne znam šta je s ovim mikrofonom, o kulturi. Akustično je, čuje se. Akustično je, jeste, čuje se. Dobro, imamo gošće, očekujemo još jednu stičića ona. Tu nam je Spomenka Đokić, profesorka muzike i članica Lutajućih srca koja ovih dana proslavlja 50 godina. Ja ovo je uvertira. Da, ovo je uvertira, da, dobro nam došli. Milva Dugan Ignjatović, modna kreatorka i predsednica udruženja Evrožena. Potpredsednica. Potpredsednica, dobro. Dragana Jovanović je glumica Narodnog pozorišta u Nišu. I imamo Stanislavu Alađuzovski, koja je koncert majstor Niškog simfonijskog orkestra. Da, očekujemo još da nam se pojavi gospođa Čarna Milinković, kustos i istoričar iz Muzeja Vojvodine, ali mi ćemo krenuti s obzirom na to da nemamo puno vremena. E sad, pre svega bih želela da nam opišete svaka ponaosob svoj posao i jedan svoj radni dan. Ja bih trebala da počnem. Izvolite. Je to kao najstarija? Pa da. Hvala, može, hvala. Tako da. Pa da mi je ovo pitanje postavljeno pre nekoliko meseci, ja bih ovako rekla da je to haotično, zato što sam od februara meseca u penziji, inače radila sam, pa mogu reći, 42 godine i par meseci kao profesor muzike u osnovnoj školi Sveti Sava. Znači, rad sa decom, rad sa horom, turneje, probe, a istovremeno... Ovde možete, samo izvinjavam se, stigla nam je gospođa Čarna Milinković, kustor i istoričar iz Muzeja Vojvodine, dobrodošlica i vama, da. Hvala, izvinite, ja se vama svima izvinjavam, nije ovo u mom maniru, ali baš zato što sam istoričar i prvi put u Nišu, malo sam zalutala, posmatrajući lepote Niša, tako da izvinite još jednom. Evo nam god, da čujemo da nemo sađeni nam kažu da je naš grad lep. Pa jeste. Super, da. E pa sad, ja kao profesor, da vidim gde sam stala, znači, moj život se stvarno kretao nekako na dva koloseka. Govorim o tom pedagoškom radu koji nije prestao odlaskom u ovaj penziju, a sa druge strane je rad sa srcima, znači moja neka prva ljubav, jer sam sa srcima počela kao jedna klinka, da kažem, pre koliko godina, iduće godine, da, pre 50 godina. E, da. Tako da, sada mi je dan počinje pozivima raznoraznim, znači gledam da li će biti nekog snimanja, da li će biti, ako je koncert neki kao što smo imali u nedelju, znači pre nekoliko dana, onda je bilo dosta priprema, ali najviše uživam zadnjih ovih meseci u druženju sa mojom malom unučicom Nikoletom. Jedan pozdrav za moju Niki. Za Čarnu imamo pitanje, rad u muzeju s jedne strane jeste kreativan i dinamičan, a sa druge strane mnogi misle kako je to nešto mnogo dosadno. Predstavite nam vi jedan svoj radni dan i šta je to? Pa, nažalost, ja volim da kažem da smo i mi kustosi negde i donekle krivi što su stvoreni ti stereotipi da je posao u muzeju dosadan, statičan i učmal. Međutim, nama svaki dan počinje drugačije, jer nikada ne znaš šta će baš taj dan da bude, ja volim da kažem, ako šaljivo na meniju, jer sami zaključite, kada sad ja, na primjer, dođem u situaciju da, pošto sam čuvar kulturnog blaga, da otkupim neko kulturno buduće blago koje treba da stoji u muzeju, meni već od samog starta kreće dinamika, jer ja imam klasičnu trgovinu sa fizičkim licem koga treba da najpre animiram da mi to kulturno blago pokloni, znači da zaobiđemo sve te procedure, pa onda sam moment ulaska tog predmeta u muzej i sve ostale obrade koje on podrazumeva, a danas smo u sferi digitalizacije, što znači da smo već poslednjih 5-6 godina u procesu digitalizacije kulturnog blaga.
Ono što jeste kruna našeg posla je izložba, jer mi izlazimo sa njom pred javnost i pred publiku, gde mi u stvari prezentujemo svo to kulturno blago. Muzej Vojvodine ima oko 400.000 predmeta i on jeste drugi po značaju u našoj zemlji i on je opšteg tipa muzej, što znači da mi imamo razna odeljenja. Ja sam konkretno u odeljenju za stariju kulturnu istoriju Vojvodine i moja sfera je istorija obrazovanja i školstva na prostoru Vojvodine, što znači da sam ja u dosluhu sa svim školama, srednjim i osnovnim, i meni apsolutno ne može biti dosadno jer imam i saradnju sa decom i deca jesu meni lično najvažnija u smislu oni su mi ciljna grupa jer smatram ako se od malih nogu generacije edukuju kvalitetnim stvarima onda ćemo mi imati i društvo koje neće biti primorano da ulazi u određene muzeje, ali opet smo mi ti kustosi koji smo promoteri svog posla i negde smo možda, da se vratim na početak, sami krivi za te stereotipe, jer treba mnogo više da sarađujemo sa sedmom silom i da u smislu prezentujemo ono što radimo na jedan moderniji način, u smislu da prilagodimo današnjem društvu i potrebama i interesovanjima današnjeg društva. Eto, za početak toliko. Da, Milva, vi ste negde uspeli da spojite umetnost i preduzetništvo i to je upravo ovo što mi danas nosimo i vidimo, Staša i ja, između ostalog. Je li to teško i kako ste u tome uspeli? Prvo, ja uživam dok vas ovako gledam. Ponosim se što ste tako lepe Srpkinje i hvala vam što ste odmah oberučki prihvatile da nam pomognete u toj jednoj divnoj prezentaciji. Eto, drago mi je što smo se družili prošle godine, a sad ponovo, i što za tih godinu dana se toliko dinamičnosti izdešavalo i toliko lepih stvari da evo sad mogu i da vas informišem. Tada smo pričali o tome da pokrećemo jedno lepo udruženje koje će okupiti puno žena koje znaju te neke stare naše zanate, a onda eto ja sam žena koja je dugo u privatnom poslu koju nije nimalo lako voditi na našim ovim prostorima, već smo svi o tome pričali, pa sam još i neka četvrta generacija toga. Međutim, uživam u tome i malo pre kad ste mi pričali o neobičnosti vaših dana, eto tako ja, nemam ni jedan dan isti, uvek je nešto nepredvidivo, tako da evo jutros smo krenuli, sajam je Princeza Katarina u Beogradu organizuje u Delta City-u, odatle sam došla ovde da ovo predstavim, naše dame sa Kosova su gore i organizovale smo se toliko toga lepog što rade da na neki način približimo našim ljudima, da shvatimo šta je prava upotrebna vrednost i to naše kulturno nasleđe je neprocenjivo. To kako ste me vi danas dočekale sa tim vašim okicama, jel se osjećaš posebno kad si to obukla? Da, izuzetno, da. Zaista izuzetno. Eto, zadnjih godinu danas se družimo sa tim divnim damama i napravljena jedna prelepa kolekcija asocirana na ono što su u prošlosti naše bake i deke nosili. To je predstavljeno u Parizu, na Parijskom Fashion Weeku, bilo je na dane naše kulture tamo. I interesantno je što mi sad imamo nakon svega toga feedback da je naša srpska moda svih ne 50 godina nego 700 godina aktuelna i da se to traži. I evo upravo danas sam ja iskoristila, dolazeći ovde sa ovim vašim finim momcima sam pričala pa su nam davali i one ideje na koji način bi to moglo još lepše i da se plasira i da bude ljudima dostupnije. Ali drago mi je što te žene to što rade vidi se na pravim mestima i ima interesovanje za tim. A to je ta spona i umetnosti i tradicije i preduzetništva i plasmana. I onda kad dođem, ja sam eto ove godine sticam okolnosti 4 meseca boravila van naše zemlje i jedno 3 meseca u Parizu, otišla sam na 4 dana, a sve vreme sam bila tamo jer se pričalo o tome da li je Kosovo srpsko. I mi smo odneli jednu kolekciju i ja sam ih ovako upozorila, odnosno da ja sam žena 73. ne stidim se da kažem moju generaciju, malo pre smo pričali o edukaciji i mi smo sve vreme učili recimo da u drugim diplomatskim zemljama privremeno ljudi recimo kažu Nemačka je imala privremeno prestonicu Bonn pa su planirali da imaju Berlin. A ja sam rekla mi smo žene ne u politici ali u kulturi i mi ćemo samo da nosimo ono što su pre 700 godina nosile naše bake s nekih područja Srbije. To se njima jako dopalo.
ambasadorka UNESCO naša Tamara je to nosila na nekim fantastičnim događajima, pa onda naša konzulka Ivana, pa takođe naša ambasadorka, onda mi je drago što načelnica Niškog okruga na tim lepim događajima takođe nosi kardigan, to je skoro bilo i ovo otvaranje u crkvi. Pa me onda žena kontaktirala i rekla mi je, znate, jedna naša Srpkinja koja se nalazi u Saboru Hrvatskom pita za kontakt i gospođa Sotirovska dala taj kontakt i kaže, znate, ja ne želim samo u Srbiji da se priča kao šajkači i tako, ja hoću da pokažem da i drugi delovi Srbije imaju nešto prelepo. A onda smo krenuli da kontaktiramo dame poput vas i zamolit ću vas posle za kontakt. I znate što je lepo? Lepo je na tim odavnim predmetima pokazivati ornamente s naših manastira koje mi recimo trenutno ne možemo da vidimo. I onda tako dobili smo lepe pozive iz crkve da nešto napravimo, da tako bude neki vid naše diplomatske nošnje. Jasne. Kako recimo Ivo Andrić nosio pre rata, to smo danima u Nišu mogli da vidimo sa tim nekim fantastičnim ornamentima, tako da eto. Hvala vam što ste nas pozvali. Da, divno, da. Dragana da. Je glumica u Narodnom pozorištu. Da. I mnogi bi rekli vrlo zanimljivo. Zanimljivo. Pa ja sam, da, neko ko je u pozorištu, ali je subverzivan u instituciji, jer sve što sam radila sa svojim projektima van pozorišta je deo mene. Mislim, više radim neke projekte koje ja sama organizujem, koje ja sama pišem, igram i prodajem, da tako kažem, nego što sam u samoj matičnoj kući, jer znate, kad ste u ansamblu, onda čekate da vas se neko seti, da vas neko odabere, a to prosto mom nekom senzibilitetu i temperamentu ne odgovara, te sam se ja upustila i u te neke samostalne vode. S jedne strane je to prijatno, imate instituciju gde ste uhlebljeni, a onda možete da radite u svoje slobodno vreme ono što vi najviše volite i da sami birate koji su to umetnički projekti i koje su teme koje vas intrigiraju, da se njima bavite, a ne da vam institucija, upravnička politika ili reditelj to nametne. Tako da, eto, u skladu sa tim, ja ću da se izvinim, ja moram malo pre pet da krenem, zbog svojih obaveza, ovo je trebalo do pet da bude gotovo, pa zbog toga, eto, nemojte misliti da sam nepristojna, nego prosto moram da idem dalje. A ne znam šta je pitanje, kako izgleda moj radni dan? To, da. Da, pa kad ste glumica, onda je vaše telo vaš instrument, tako da radni dan 24-48 sati, sve što učinite dobro za sebe, dobro i za vaš posao, u suprotnom sve što ne učinite za sebe, trostruko je loše za vaš posao, ali ne znam šta bih mogla da kažem ovako na prvu inicijativu, da prosto treba krenuti od nemogućnosti. Mislim da 68. godina, neki se sećaju toga da je bilo krenimo od nemogućeg. Sad je jako nemoguće. Sad je jako destimulacija na čelu i nekako 21. vek je vek ambalaže, a ambalaža jako prezire suštinu. Tako da evo ja vidim ovde desetak ljudi koji su zainteresovani za nešto, jer govorilo se malo pre o tim komunikacijama i tehnologiji, ali mislim da kako komunikacija tehnološka napreduje, da je sve više akomunikacija. Jer vi vidite na internetu, kliknete došao sam i vi ste došli. Ali fizički vi ste neprisutni u životu. I mislim da je to jedna pošast vremena u kome živimo, tako da su to različite teme moje umetničke kojima se ja bavim, krenem od sebe kao žene, pa onda to razrađujem na razne modele, šta je žena u savremenom društvu, šta su današnje žene. I tako, bavim se stvarima koje mene interesuju i pokušavam da stvorim jedan mali prostor da osvojim, gde mogu da plasiram svoje neko kreativno biće. I možda bi, evo, ako ne stignem to da ispričam, pošto je malo pre bila priča o tom preduzetništvu i kako kad radiš sam, ja sam igrala tu svoju predstavu Nadežda Petrović Autoportret u množini, koju i sama igram i, mislim, nas dve igramo, produciram, sve to krene tako što, mislim, prvo razmišljate da operete kola, pa da onda zovnete ekipu naš četvoro, pa da sve utovarite krevet, rekvizitu, pa onda krenete, ne znam, u Pirot, i onda stignete u Pirot, raspakujete, igrate, dogovorite sve, treba to i da naplatite. I onda sam ja došla kući i muž me pitao kako je bilo. Ja sam rekla neuspeh. On kaže, zašto? Bilo predstave? Da. Bilo publike? Da. Pa šta se desilo? Pa rekao, usred predstave sam ulovila sebe kako brojim publiku. I to je neuspeh za mene. Veliki.
Razumete, a vi dođete u situaciju zbog društvenih okolnosti koje su destimulativne, da morate sve da radite sami. I to nije u redu. Mislim da je ranije društvo mnogo više brinulo o pojedincu. I da bi sad to trebalo da se vrati. Tako da je to. Da, ne znam što je. Dobro. Stanislava Aladžuzovski je koncert majstor Niškog simfonijskog orkestra. Kako to izgleda u praksi? Šta u stvari, kako se jedna žena osjeća u toj ulozi? Sad ne znam da li tu ima više muškaraca ili žena. To možda nije toliko važno, ali kad se kaže koncert majstor, to zvuči kao nešto jako komplikovano. Pa dobro, možda ovako malo i strogo. Prvo, dobroveče svima. Meni je moj posao, da, hvala puno, predivan posao. Toliko uživam u svojim tim obavezama, svem onome što piše u sistematizaciji, da čini mi se radim i više nego što treba. Hvala. Ne bih uživala da nemam muža koji mene podržava i koji me prati i koji mi sve omogućava da to radim dokle sam stigla, da on nastavi i da to sve završi, a da ja pređem na drugu obavezu. Odnosno, na poslu da komunikacija sa direktorom bude odlična i da imam to razumevanje za svaku turneju, za svako pripremanje koncerta, solo, sa drugim orkestrima solo ili tuti, i tako da sama ne bih mogla. A ono što je najbitnije je podrška tih mojih kolega i koleginica. Možda oni nemaju lično mišljenje, mnogo lepo o meni, ali imaju poštovanje. E, to poštovanje, kad smo 3 sata, 3 po 4 ovde na sceni, u istoj prostoriji i sviramo u istom trenutku iste tonove, ne iste tonove, nego istu muziku, isti takt, to poštovanje koje dobijem je meni zapravo sve, ja sam njihov koncertmajstor, ja ne mogu da budem koncertmajstor sama za sebe. Ja sam njihov predstavnik, ja sam njihov ambasador između, dakle, tog orkestra mog i dirigenta koji dolazi. E sada, poteškoće koje postoje, postoje naravno ako nešto ne ide i ako se temperamenti ne slažu između ili filozofije ili tumačenja dela tog koje trenutno izvodimo. E sada, to su otežavajuće okolnosti koje su meni zapravo izazov. Te izazove mnogo volim. I oni mene teraju da svaki put sebe, ako mi se desi da su slične situacije, ja to gledam kao neke iskušenja, koje mi se ponovo vraćaju, da bih ponovo naučila i prevazišla na neki možda drugačiji način. Trudim se da svakog dana imam vremena za sebe i za sebe, zato što sam u nekom periodu svom malo izgubila sebe. Pa sam se trudila da se vratim sama sebi i onda shvatila da svakog dana uz kafu tu jutarnju moram da imam svoje mesto i svoje vreme. Od tog trenutka je meni sve kako treba. Desi se nekad da nije svaki dan isti i da ne mogu da baš imam kontrolu nad svim, ali shvatam to opet kao izazov da bih mogla da sačuvam svoju kreativnost i da imam inspiraciju iz loših i iz dobrih stvari. Eto, to je. Hvala. Sad, ne znam da li ste uopšte razmišljala o ovome, ali da li postoji nešto čime biste se bavile da se ne bavite ovim i nekakvu poruku, da kažem, da damo za kraj spomenka? Ja sam nekako valjda rano shvatila da je muzika postaje moj život. Ali to nije fraza. Zaista. Kao đak, znači niže muzičke škole, srednje, završila sam fakultet. Čak sam jedno vreme, godinu dana studirala i anglistiku, što imam i ta ljubav prema jezicima je ovako bila isto dosta velika. Ali je pre svega muzika sve to nadjačala. I dan danas, evo, kad dobijem to pitanje, ja samo kažem da je muzika
jedino što me ovako u životu privlači. Jel bi to bila upravo poruka negde, da kažem, ajde mladima, da istraju u tome i da prosto, iako imaju neke padove možda kad su karijere u pitanju i da neke stvari, da... To je normalno. Znači, šta znači pad? Ne može sve da vam ide ovako uzlaznom linijom. Primer srca ću vam evo navesti. Znači, mi smo 70. godina krenuli, vinuli se u orbitu te naše pop muzike, najpopularniji bend u ex-Jugoslaviji. To je bilo nešto nenormalno. Znači, popularnost od, šta ja znam, Slovenije do Makedonije, turneje, nastupi sa najpoznatijim zvezdama tog vremena. I onda je to trajalo, ajde da kažem, 10 godina, dolazi do jednog, tempo se nekako umirio, dolazi do nekih pauza, ali, kažem, uvek je, dolazi do jednog zatišja, pa opet krenemo sa onim punim, brzim tempom. I niko od nas nije ni verovao da ćemo mi doživjeti ovo što sada doživljavamo, a to je takav jedan uspeh kod svih mogućih generacija. I moja poruka je svima, pogotovo pošto sam radila 40, kažem, i dve godine sa decom, da prvo odaberu ono što vole. Jer ako radiš ono što voliš, tebi ništa neće biti teško. I tu je, dopalo mi se malo pre diskusija vaših prethodnih gošći, ne treba u životu biti primarno samo što je materijalno. Valjda ja pripadam generaciji onih romantičara i to je nepopravljivo kod mene, stvarno. Kod mene je uvek bilo duhovno bogatstvo ispred ovog drugog. I možda su to prepoznali svi ovi ljudi koji godinama ostaju uz nas i godinama cene i uživaju u onome što mi stvaramo. Da, hvala vam. Čarna? Pa dobro, ja pripadam sad nekoj mlađoj generaciji, ali moram priznati da sam i ja romantična. Da i ja još verujem u neke druge možda stvari i imam neke druge ideale i to me možda i rukovodilo. Ja sam 14 godina u muzeju i naravno da je postojali su i ti dani kada sam se pitala da li mi je zaista to sve trebalo, jer i u mojim venama teče muzika. Ja sam i bivši đak baletske škole, tako da nekako kada sam postavljala sebi to pitanje, ja nisam daleko otišla. Ostala sam dosledna ljubavi ka kulturi i nekoj umetnosti, što znači to ja jesam. I naravno da svako od nas treba prevashodno, to je možda neka poruka, mora da bude iskren prema sebi, da se dobro zamisli nad sobom šta je on i koji su to talenti njemu dati i koje te talente treba da plasira kada dođe u određene godine kada se oni moraju plasirati, jer neiskorišćen talent je greh. Sa druge strane, ne bih menjala, sem što bih možda zamenila baletskim patikama. Ali poruka je da treba zaista biti iskren, verovati u sebe, verovati, voleti ono što ste vi rekli, ono što radiš, jer upravo ta ljubav te onda i tera da imaš to neko pozitivno razmišljanje i da se boriš sa svim onim velikim ne koje vidiš ispred sebe i da to ne pretvaraš u još veće da. Milva? Ja ću se truditi da budem kratka, pošto sam u prvom odgovoru bila šira. Meni je život kompletan izazov i ja se radujem svakom novom danu, jer sam shvatila da uopšte ne živim onako kako sam ga zamislila, niti se bavim time čime sam želela. A sada sa ove moje tačke i pozicije sam zahvalna Bogu na tome, zato što čak i neki ne baš prijatni momenti koji su mi se dešavali doveli su do toga da vi ste danas ovako odevene, jer me je to navodilo na neka druga razmišljanja i kad god se nešto loše dešavalo, ja bih rekla, oče, šta mi poručuješ? I onda kažem, nije moguće da je baš moja misija da pomognem tim ženama iz Velike Hoče da to predstave u Parizu i mi smo sada pozvani, ovako, spremamo jednu fantastičnu reviju i ja ću vas sve blagovremeno obavestiti, bit ću u centru mode na takvom mestu neviđenom i sad je početak velikog projekta, pa vas molim da nam držite palčeve i kad se to ovako realizuje, ovako prvo ćemo vas da obavestimo, ali
Drago mi je zbog svih loših stvari koje su se dešavale i to vama, dragi moji, poručujem. Shvatite to kao jedan novi izazov i još jedan novi stepenik. Jasne. Za bolje. Dragana? Uspeh. Šta je u 21. veku uspeh? Kako on izgleda? Tu smo trebali ovu decu da pitamo. Šta oni misle da je uspeh? Šta se sve prezentuje kao uspeh? Pa to je jezivo. Najbolje biti neuspešan danas od 21. veka, biti zdrav i srećan ako je moguće. To je. Jako su velike te manipulacije, modeli nametnuti kako treba živeti, kako treba izgledati, šta treba govoriti, šta treba misliti. Mislim da je uopšte pitanje kako kreirati sopstveni život i sopstveni dan. Svaki put iznova, iskreirati tu gde jeste, na mestu na kome ste, vreme i prostor, iskoristiti maksimalno sa ljudima pored vas i biti prisutan. Eto, to je jedino što ja mogu da kažem, a kad se priča o planovima i o porukama, pa ne znam, ja možda delujem sad pesimistično u odnosu na ovo sve što iznosim kao činjenice, ali pitali su devetogodišnjeg dečaka šta je njegov plan za budućnost, on je rekao da bude živ. Mislim da je to ozbiljan projekat. Da. Staša? Da. Pitanje je bilo čime bismo se bavile. Da se ne bavite ovim i neka poruka da kažem za kraj. Mislim da bih opet izabrala isto. Zato što je to muzika kao muzika violina, kao instrument, meni ipak najljepše. Ja bih to objasnila kao brušenje dijamanata, kao svaki ton ili kao dijamant kao kompozicija, ajde ako ćemo na makrostrukturi. Muzika leči dušu, mislim umetnost uopšte, ali muzika nam je tu najbliža, setite se samo radija i trenutka gde vi u 3 minuta odete, vratite se neko drugo vreme, imate druga osjećanja, a osjećanja su ta koje ne trebamo da ignorišemo, mi njih treba da pratimo, mi njih treba da sledimo, ono što je loše ili ono što je dobro, da to nekako napravimo kompilaciju svega, kako pesama, tako i svojih osjećanja, i da živimo život, da, u skladu sa nekim načelima, što je mnogo teško, a u suštini slažem se sa vama, da je najbitnije biti živ i zdrav, ali to što te čini srećnim, da neguješ i da uvek iniciraš da se to opet desi, pa makar i kad, ja sam primetila da deca, mladi učenici u autobusu, u prevozu, oni uopšte ne konstatuju stari, oni uopšte ne konstatuju nikog i ništa. Malo je onih koji naprave čisto prolaz da biste prošli, ako nosite kese, ako nosite torbe, ne kažem da vas pitaju da li vam treba pomoć, to nikako, nego čisto da ispoštuju gestom, ta neverbalna komunikacija. A što kažete, mi jesmo prisutni na sa ovako tagovani i sa lokacijom, ali zapravo uopšte nismo. Dakle, sreće i negovati one osjećaje koji prouzrokuju tu sreću. A čuvati sebe uvek, postoje stvari koje, ja sam srećna i zahvalna upravo zbog situacije jako loše koje su mi se desili, jer sam tako, onog trenutka kad sam pala, ustala, bila jača, ali pravila sam selekciju, zapravo i osoba, i sebi, svojih osjećanja i nekih navika koje nisu bile dobre i pokazale se da nisu. Ali mislim da svojim radom, malo pre ste pričali o volonterskom radu, ja sam simfonijski ušla prvo kao solista 93. od 94. sam honorarni saradnik svaki put bila kad god sam mogla, kad god je to, mislim, se školovala u Školi za muzičke talente u Ćupri, ali počela sam od poslednjeg puta drugih violina. Nisam nikad pitala za novac, nisam smela da pitam za novac, ali tad je bilo drugo vreme, tad je bio drugi sistem, tad su moji roditelji mogli to da podnesu i da me finansiraju. Da. Ja sam onda nikad pitala, nisam, ja sam dobila prvi honorar za solistički koncert, ovde sam ih imala 10 ili 12 koncerata, tek 2015. godine. Uzela sam tada. Sada sam smatrala pa kao stipendista grada Niša, se vratila, ja sam ostala ovde, zato što ne mogu da idem dalje. Jednostavno pokušala, jesam, ali ne mogu. Tu sam, gde sam, sa roditeljima mojim. U svom gradu prodajem svoje znanje ovde. Ja sam mentor svojim kolegama, iako su neki stariji od mene.
ili mlađi, ali uz dužno poštovanje svaki je moj pokret uz veliko poštovanje i razumevanje. Ukoliko ne idem na nešto što je suprotno tome, jako sam tako stroga. Bravo. Hvala. Hvala. Eto, ispričale smo se lepo. Hvala u svakom slučaju. Hvala vama. Hvala. Hvala.